Po komplet. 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 Ona je budući kao. Tišina, onda može i da otpeva. Tišina u studiju. Ajde, izvoli, ajde. Izvoli. Staklo je puklo na podu, biser ne bacaju vodu. I budi uvek tu za mene, i budi iskren za uvek. Nova Lana Del Rey, Bog te nazva. Op. Ne baci biser u vodu. Pošto su pjesme. Kako je meni. Joj, sreća pa te ne čuje dete. Ali ja ću da kažem, pitaju pošto su pesme. Da, pošto pesma. Pošto pesma. Bravo, Ana. Jako bi bilo lepo. Godina takve tekstove. Da. Ko je rekao jako je bilo da, lepo? Da, ne, jako bi bilo lepo kada bi ona spremila neku svoju pesmu za neki od narednih krugova, pošto sada prošla direktno u sledeći krug, da nam otpevaš neku od tvojih pesama. Može. Da se potrudiš, da to upakuješ i da nam otpevaš. Divno. Može. Ovo je baš za prolazak u drugi krug. Želimo ti sreću. Hvala. Bravo, Ana, bravo. Veliki aplauz za Anu. Hvala ti puno, izvoli. Evo jedna čista, lepa petica. I mi smo stigli do kraja. Još samo jedan nastup i da vidimo ko je ostao na samom kraju.